Dobar dan, moje ime je Irena Ivović i ja stojim iza imena Mami's Imaginary Friends. Ono što sam danas mislila da pokažem kako se pravi, to su scrunchies, koje su sad ponovo u modi posle nekih 100 godina. Zapravo, posljednji put su bile u trendu kada sam ja bila uzrasta kao ona. I mi smo, tad ne sjećam se da smo imali neki poseban naziv za njih, kao to su neke gumice za kosu. Sad vidim da ponovo ove devojčice nose ovo i zato sam odlučila da napravim ovaj tutorial, jer ovako jedna dosta jednostavna stvar i tamo usput možemo da učimo, ko nije nikad ranije šio ništa ručno, da nauči neki taj osnovni bod i tako dalje. Sad, pošto generacije žena, unazad par generacije žena, u mojoj kući nosi kratku kosu, ja sam ovde nabavila 2 kosijanera da mi pomognu sa mojim današnjim zadatkom, jer mislim da njima ovo može koristiti mnogo više nego meni. Tako da možemo polako da krenemo. Ovo su primjeri. Ono što nam treba da bismo napravili ovakvu jednu gumičicu jeste lastiš koji ćemo uvući unutra. I ja sam sad već unaprijed pripremila ove neke materijale. Otprilike tkanina treba da bude dimenzija 60 puta recimo 12 do 15 cm. Može da bude i uža, ali sam stavila širu iz jednog razloga što kad tamo posle budem nešto spajala mogu da obradim na šivaćoj mašini. Ja ću šiti na šivaćoj mašini, a njih dvoje će pokušati to da ušiju ručno. Sad ovde nas je 3, svako će dobije po jedan probugaonik, izvoli. Evo tebi ovaj psi, ja ću ovaj iz 80-ih neki. Treba će nam naravno lastiš, treba će nam jedna olovka, treba će nam zihernadle, vidjet ćete posle zašto, makaze, konac, igle, šivaća mašina. Sad, prva stvar koju ćemo da uradimo, krenut ćemo ovako. Presavit ćemo ovaj materijal koji imamo ovako na pola. Po dužini ćemo da presavijemo na pola. Jeste li vas dvoje to uradili? Đure malo na opačke za vrapcima. Đure, moraš da okreneš naopako. Znači mora ta slika da ti bude unutra. I sad ćemo da uvučemo konac i iglu, to jest konac u iglu. Dakle, znate vas dvoje da uvučete konac u iglu? Da. Da? Ja znam. Ajde, ti onda ćeš da uvučeš svoj konac. Tebi treba beli konac, ali da isto koji meni. Molim te samo ga duplo, nađi tamo neku iglu koja ti odgovara. Dakle, imamo iglu, imamo konac. Ja ću sad to pokazati onako kako je mene učila moja mama, a moja mama nije bila kračica, dakle to je ono nešto, kad sam ja bila mala, ona mi je pokazala se tako ručno šije, što pretpostavljam da većina tinejdžera nema šivaću mašinu na kojoj bi ovo uradila. Sad ću da probamo ovaj neki jednostavni bod. Sad, kada ste ovo ovako presavili, za početak ušit ćete ovako recimo, pa će da ostane ovako jedna mala rupa, pa će se onda ušiti ovo sve do kraja. Sad ja sam ovo ovako, dakle ovo je nešto što znam da dete može samo da sam ja kao dete naučila ovako. Presavi se pa se veže čvor na kraju, znači duplo konac i onda kada se krene ovde, ide se ovako. Je li to ono kao pa uvučeš u sredinu? A to znam. Ovako. Evo te. Pa onda ovako. Samo ja da vidim sada, a ja sam se zbudila. Dakle, uvek sad ovde kad je izašao ovaj konac, ovde između, pa ovde ovako. I meni sad ne znam da možda bi bilo lakše da sedne. Mama, je ovako? Ovde se provuče. Ali kreniš kako ja držim, lakše će ti biti ovako. Dakle, ovako. Pa, kako onda? Provučeš ovde? Mama. Ja sam se ovdje sekla. Ovde, pa provučem Tu. Ovako, pa onda između ove dve, vidiš, staviš tu. Ali ja nemam između, to je pa onda ovde ovako. Pa onda napravi neki prvi bod. Čekaj, znači, ovako. tako, da, ideš tamo pa tamo. Ja sad ovako dosta sitno. Mama, čekaj, je li od dole ovako se tu probije? Da. Znači ako ti je gore konac, vidi, gore ti je izašao konac, kao i meni sad, onda moraš od gore na dole da prođeš. Ovako. Pa ako ti je sa donje strane, onda moraš sa donje strane da mu priđeš, inače ćeš napraviš cirkus. Đure, da si ti uspeo da uvučeš tu iglu u konac? Super. Znaš da vežeš čvorić? Ovako, onda ovako prođem. Ne znam gde je. Ovako prođem. Da.
Ok, dok Đurađe i Anja pokušavaju ovo da urade ručno, evo ja sam ovdje sad uradila ovo malo, to traje stvarno dugo, mada ja sam kao dete mnogo toga šila na ovaj način ovako ručno i barbikama garderobu i čak posle u pubertetu sebi prepravljala garderobu, tipa farmerke sužavala i ostalo, nisam imala šivaću mašinu i onda sam tako svašta nešto pravila. Ovo može dosta uredno da se uradi, ali ja ću sad to proći na šivaćoj mašini. Ovdje smo ostavili onu rupicu, znači nije prošiveno, što sam rekla u početku da mora da ostane ovdje u ovoj zoni. Ono što ću sad ja da uradim, a to je obrnut ću ovo ovako. Ja volim da koristim ove makaze za svašta nešto, najmanje za sečenje. Između ostalog ovako obrnem njima tkaninu, kad je ovako tkanina, ali nećete izvrnuti potpuno na lice, već ćete ovako, gledajte, gurati tkaninu, malo dotreba, malo i veštine, čak i meni ne ide lako. Ima super ona neka stvarčica za obrtanje tkanine, gdje se kupi, ja ne znam zašto je ja nemam. I onda uzmite ovo i raširite, spojite ova dva kraja, to je kraj i početak kraja, ovako. Vodite računa da je ovo, da ovdje ovaj šavi dođe na ovaj šav i tako dalje, znači da to bude što je moguće više uredno, mada ovog sad kod mene baš i nije pretjerano uredno. A ovo se povuče ovako. Ja ću sad na mašini ovo spojiti, zato sam i pravila ove malo šire, zato što mi je lakše da to spojim na mašini. Uglavnom, sad kad imamo ovo, ovdje nam je sad bitna ovaj deo koji nismo ušili. Znači, kroz tu rupu koju nismo ušili, izvrnut ćemo sve ovo napolje. Ovako, molim, ljubavi. Treba da ostane ovdje. Mala rupa, da. Ovako. Sad smo dobili ovu jednu tubu, koju sad naravno treba da uvučemo lastiš da bi to bilo to. Lastiš ćemo ponovo uvući kroz tu rupu kroz koju smo obrtali. Evo je ovdje. Lastiš otprilike ovako. I onda isečete. Obeležila sam s ove strane da znam koje, kad budem ušivala, da budu s iste strane. Ubaci se ziheragla i onda kroz onu istu rupu kroz koju smo uvrtali uvlačimo ovako. Sad ja ovdje volim da zakačim čijudu, da mi ne bi bežalo ovaj kraj. I ovo, ako sad gurate čijudu kroz ovu zihernadlu kroz ovu tubu i ovdje se nabira. Evo, preko ovog lastiša. To ste možda nekad vidjeli da neko radi. Ovako. I onda se s ove strane izvuče. I ova se dva ušiju. Sad ćemo da prišijemo ova dva kraja lastiša. Ovako. Čvrsto treba prišiti. I gusto. Da se ne otšije, pa onda i s ove strane. I sad treba zatvoriti ovu rupu kroz koju smo sve izvlačili i provlačili. Tu ću ja sad da pokažem kako se radi sakriveni bod. Onda ovako. Ovako. Pa ovako. I ovako. Ovako. Ovako.
sve se lepo zategne. Nije loše. I ovdje sad ja ovako još samo da utvrdim ovaj kraj da mi se ne odvezuje. Ovako. Još jednom. Ovako. I isečem ga. Evo ga. Tadam! I gumica Scrunchies.